Ali neću šta Mare radi, evo te, ali igra komp. Igra šah. Streamujemo, uživo smo 5-5-5-3-3-3. Igra šah, ozbiljno. Evo ga, stigla notifikacija, ne znam da li si čuo. Znaš što sam sanio, da je Ivke jurio mačke po kraju, brate, i da ih je jeo, ne znam zašto. Zato, budio me mentolo u desu ujutru, pa sam zato. I onda ne znam što mačke, i onda... I onda opet rudio je rekao, evo ga, opet cepa mačke. Ajde, ajde. Evo. Evo ga, opet cepa mačke. O, jebote. Dva gledalce, hvala svima, idemo like. Ne znam, ali treba da se swapuje tim. A, te swapuje. Jel... Čekaj. Ne može, ajde. Ne možemo 3 nastrojiti. Ma, ne, već samo čekaj. Ajde, swapaj tim, idi. Swapaj tim, majmune, jedan. Ajde, brate, da imamo dobro. Evo me. Ajde, evo. E, mi već startali, čekaj sad. Viši se. Da vidimo da li radi, Juki. 4 gledalce, hvala ti. Oh! Ale. Ne može. Čekaj da imamo, aj proveri. Alo, sad ću da im nakomentarišem Leona, bre. Oj, pokupi sam ovaj loot, probaj sve da pokupiš. Nema, daj. Sve uzimaj. Aj, starti. Pa ne mogu, aha, mora tamo da se stavi. 40 sekundi. 4 gledalce, veliki baza za sve, koji na streamu nek se javi, ček da im dali... A ne može, Leon je uzao sa poda odmah, ne znam zašto. Možda ne treba se menja tim. Al ne treba se menja tim, ja mislim da je to... Ma, da, ustavi. Beži bre u kurac, ajde maš u kurac. A hoću da igram... Brate, da igramo, znači kao onaj naš RJV box fight, ali sa charge-om. Oooo, to bi bilo, brate. Čekaj, sad ću da provam, da nađu. 4 gledalce na streamu, ima 3 like. Joki, idi like. Samo na tilted. Aj, tilted. Beži, bro, neću igram to. Joki, like. Samo tilted. Evo, ja ću like. Imam 4 gledalce, evo, neko je livo. Mš! 2 like-a, mš! Kakav debil. Šta je ovo? Aj, piši mapu, Neco, piši mapu. Ajde, piši. Ajde, može? Ajde. 2, 2, 6, 9. Dobro. Čekaj, 2, 2, 6, 9, dobro. 3, 6. Dobro. 9, 5. 4-4-2. Koliko sam lupio? Nema ništa. Ima bre, majmune. 2-2-6-9-3-6-9-5-4-4-2. Čekaj. Ne, gledaj, slušaj. 2-2-6-9-3-6-9-5-4-4-2. 2-4. E, pa da. Kako je 4-4-3? 2-4. 4-4-2-4. Nem si, ne streamaš, meni piše da ne streamaš. Meni notifikacija stigla. Joki, zamoli bih te da lajkuš. Ja ne, pa ne pišem bi da streamaš. Ne se lajkovat ću ti kasnije, mrzim me sad. Neće, mrzim. Aj, upadaj. Da, ne pišem bi da streamaš. Čekaj, da mora da se swapuje. Ne mora. Čekaj. Ma starta ga već. Aj, ovo žbo. Ma starta, jaj, baš me briga. Najjače je. Evo, u centru. Evo ga, evo, ima charger. A nema charge shotgun. Ovo sam vidio bre, ovo sam vidio. Znaš tu nigdje nema charge. Lik ima charger na ovoj mapi, vidio sam. Da. I svi, Leon ima na ovoj, ali mi nema. Možda su neke permisije, ja kupim ništa ne dobijem, znate. Da, ali kako se starta, pa ne znam gdje se kliče dugme. Evo ga nešto. Evo ga, ne, ja imam plaj tac i plavu M-ku. E, dobro je ovo, ali dobro je ovaj box fight. Sranje. Daj da šitam Necu časkom. A jebem ti sve, brate. Ne može, ček, sad ću... Moram da radim, ima neka mapa, sigurno. Idemo s orkera i prema datum od premanja, primeni. Evo, pre 18 sati. Fortnite box fight, idemo van.
New Box Fight. Desi Jašoviću, veliki pozdrav za staru sandalu Vuka Jašovića, velikog patriotu i... E, pitaj Jaškita, to je Jaški korona pesma na storiju, sad ću ti pustiti, dobra pesma, slušaj Zikom. Pitajte Buki, neko pesmu sa storijama da čuje. Pa čuje me, da. Evo ga čaš odgan, evo ga. Ne seri. Evo ga, brate, storio se. Sone, slušaj Ziku. Neću dobiti copyright. Aj tilter. Aj tilter. Šalim se. Ne! Charge shotgun, Joki, ajde. Nema. Čekaj, evo ja gledam na YouTube, čekaj. Jašović, ko nam pesma od BSV-a, brate? Evo, odi Jašović, kad si ga nije brate. Ali ne, nisam spalio, da li je ostavio like? Nije, naravno. Arena 3 od Rajha, ja ni ne vidim koji stream. Ne vidim NFCF stream. Kada si napravio novi nalog, je. Samo nam dajte charge. Ajde uđemo, idemo, samo se pucamo. No bez žibre tamo žibe. A šta ćemo da igramo? Evo ga, NFCF live. Evo ga, šta je ovo? Ja, ne unja. Joki, uđem. Ja, ne unja. Gdje da uđem? Ide gač! Ideš, ide. Aaa, smješno ti stoliću. Aj, snajpajte me, ajde. Ne se nikome pipne, bre, a ne. Šta si rekao? Pa ima ovu, pa ja sam rekao. A ne, super sam. Nemoguće me hit. Šta si rekao, se pobijemo? Ja sam ga zavio. Neto, može jedan za tebe, gdje? Neto, bađu sam ga van zone, alo? Ja se izvinjam, ali ljusi me malo učinati. Vadi se njom zvone. Polomim zub sad. Možeš u benicu? Pa može. Neće si. Jebem te usta ja. Imam mrtvi famas. Mrtvi. Lepo. Ko valja? Šta ko valja? Kovalska. Ne mogim bež. Ne gubi se. Sami se smučilo, stvarno ne mogu. A ne gubi se, normalna je. Dobro, jedi, aj. Kako si ti retard? Ajde, beži. Ne, šta se mogu ozim? Aj, jedi. Pomeri mi, sad ću kad završim. Šta je? Ne! Uvijek ću sve. Ne, Joki, bre. Ne, a neće peš. Alo, alo, ja se mandrknem 100 metara da se bacim dušu. Neće peš. Zaglavilo se. Ne, ode Joki. Neću da se. A ja, neće peš. Ja peš. I sad skočim i pukne dušu. Dobra, neće. Ovdje uvijek dobijem nešto. Znači, to nešto. Može jedan low pad da necu. Taj to, taj mali. I! Žikaj, Joki, žikaj. Znači, ću mi imati. E da, on je heal up, Joki. Aaaa, sam ga zajebu, wow! You can really dance! To, to, spamuj, spamuj. Ima još, sad ću ti kažem koliko meca ima. Još 450 metri. Još 450 metri. Taman! Taman! Pazi. Ćao, Joki! Kako je glup. Neće ni meni izgleda, vidi. Meni će zaglavi, sad ću
Jebi ga, povedio me na bezobrazni način. Nije, nije, dalje nisam odigrao ni malo. Ja ube. O, fiku ne valja. Ale, imao kusirčita. Bok ide, gospodin. Ale, povratit ću, brate. O. Hajde. Jebote, truju me po kući, šta je ovo? Mlađa srednja starija, sad glumi delfinarija. Mamo ti je. Molim te, Big. Ne, te moli. Kako beži Hitler, mamica mu je. Boćeš mi bio usta bombo, znaš. Hmm? Šljive. Ribe? Šljive! Ne, of course. Evo ga meta. Kako sam, a čujem ga i rekao, ma neću, boli me ovo. A ono, nema ja samo blina haju i samo je ono, tako i Vule igra, zato Vule ništa ne radi u game. Mrtav je Jok, imao dve ribe, mrtav je ono zona. Ne znam, ne znam, ne znam šta ti kažem. Ja, šta me, ne, ne, delitat ću komentar. Šta? Ja dugo nisam video mačke u kraju, ja znam neko šta je s njima. A Vuk... Najjače. A, možda čuo za Ivke. Da. Jo, ti Rincon Cat, pa ti kako hoćeš. Aj, neću, što ne ideš da pobegneš sad, jeli? Pa nemam te. Pa znam. 26 pa 30? 26 pa 30! I tako 5 puta! Neću da igram! Zrati, neću da igram! A meni? Nije, nije! Jok. Halo bre, meni je odjednom prebudilo nešto u 9 ujutru, čujem Ivke. Nije nasio da spavam, sanjam nešto, Ivke se nešto šunja, ne znam šta radi. I onda me opet probudio, rekao opet ganja mačka. Koji si bolesit, ja ne mogu da verujem. Kaže, opet ganja mačke. Opet je uhladnjava. Ko imbecila, ne vrlo. Samo tebe ne mora vidjeti na hajku. Majače, bacio sam se u zonu. I sad zona povuče ka vamo. Of course.
Aj, ne smarajte jebote, igrajte ono što smarate. Au, ola ste vi retardirani, brate. Ja imam splashove, ali ne bi da trošim. Boga mi, popio sam i big. A neću! A neću da se stavi zid! Hitleru sve ti najgoru život želim! Kako smara, brate! Molim te, samo da ne oporavi koleno, brate, molim te. Uči, ja te dali vreme mi tu. Da cijel život oko igra Fortnite i da smara, brate, molim te! Evo vi što ono radi, gle ovalo. I on opet, i on su... Tim, tim. Boki kocka, boki kocka. Ukviri ga, yes. Aha, aha. Nemo, ti svoj ples od noći. Zašto sam sanja to izgleda, ovo je mungos meditirao pred mene. Jebi ga, nisam bio u toku sezone kad se koristio ovo, malo sam retardiran. Ajde, djevi, bro, majmo. Mrtav je, kako je glup, mrtav je. A sam ga pogodio. Da si vidio ovo, e. To neće tagan. Sam sebe sam bacio, ali sam živ, no nešto on. Ja sad bombe ću vam ne brate glasa. Gde ćeš biti, ideš? Ja ću mi bio. Daj te bombe pa te pati. Alo, perfect, neće bacio. Neće. Pa da, znaš koliko daje, 190. Instant. Gle, ti bi da 30. Pa nema, ne verujem, igrit ću više ništa. Hedeš pet. Hoćeš od zone ili... Od mene. Lokalno mi buguje ovdje u kreativu, teško mi da pripodem. Da, evo ga buguje. Da pripodem procesor malo sad, ali... Igrao ispod 100, ja sam nije video igricu. Da, of course. A neće svi ima čuje kako Ivke jede mačke, mislim ono. Mačke! Mungos meditirao. Ko je meditirao? Ode Jočko. Poso kuća, kuća poso. O, jebote, uplaši me. To je to. Joki glup, ubit će se. Č,
Sa klikćem ja u tastaturu, pa sam retard. O, krekan je Joki, pušaj ga. Ne. Ma neće popiti. O, opet, kako je opet? One HP je, jebote. Neca, krekan, Joki daj mu stoj i gotov je. Puh. O, desno te malo. O! Načuo. Sto! Get shit on! Ne mogu ništa! Ja u boksu se rodio, nije moje, pa uvijek. Nisam najbolj, nek si javi slobodno, ne uvijedamo, brate. Bez lajkova, uš! Oću ja da lajkujem šest, od šesti lajk. Ivk je ušao pojemati. Neco, oću šesti lajk. Evo šesti lajk. Hvala Bogu. Ju, evo ga chest neki random. Aj vešte jebote, ja ne znam gdje sam, ja se uplašio za svoje zdravlje. Jebote, ko radi, ko je oko lupo tri noge, brad. Au, ćao Joki. Gdje ste isipali dole, a? Hvala Bogu, brad. Ej, ja sam se bacio. Joki, na šta imam? Vidi ga ovaj dio, šta? Ono, hitio sam ga! Ne mogu sam ga i to. Joki, aj se družimo malo, eki. Ti si mi omiljeni drug. A, ja ti si ubio Joki. Ono, shito me. Ko te shito? Zabavno ovo kad ima dosta drugih stvari, sem pumpa i memke. O, sam se mandrknuo, morazim, jo. O ne, neca na haju. Okej, neću ići na heal up, obećam. Ha, a sam ga zajebo sad. Dođi na heal up, ajde, to meni sto odgovara. On, dobre, dobre granate. Sliš umjesto da ti dva put promaši. Nema, nemam ruku. Ne, ne, igra, ja moram prijem na live kako si čula ovo 0-5. Kako je bebe ovaj bo. Slušajte ovo. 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 Olu, ko mi je u Gajvar oni? Ne može, Neca je dobar igrač. Ako je on dobar igrač, ja sam onda Iker Kasiljad. Boki, ideš u kure, dobro sam zelo. Mrta sam.
Stvarno sam mrtav. Aj ubitem, aj ubitem, aj ubitem. Prvi ga ne, pa mi diri ga ne. Jedno ribica koja ima. Uuu, ajde ubij Okija, brate, neco. A ta će Anone. Kaže se da čivša Anone. Ma bravo, malo ja kažem, a ta će Anone. Nema skar, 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 a ja od gore, bre. Dobre, mi pa si dosi. Neko ne primjer, si je izgledo. Šest lajka upalo svima na podršci. Kako ti Jogi kažeš? Aj pucaj sad da mi ne vodi. Ubacimo bombe, ali zna da ne možemo ubije. Čekaj, mamu, ne bacim ovo, nemoj da me smaraš, mamu. Aj, neco, pucaj me! A ti ćeš Anone! Ovaj čest nikad nisam vidio u životu, kakav je. Neco, a ti ćeš Anone! Ubi me, neco! Asa se mandrknuo. Polo, si opano obe noge. Ja mislim... No mi još igali. Ja sam nepokretno što kažem. Oh, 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 oh! Udio sam namo stolicu. Aj, za mene je bila stolica i ja se nago, brate, i udio sam se u ivicu. Suze, brate, lele. U kurac jebote, ne mogu se smirim. Neće da ne mogu se smirim, ali stvarno ne mogu. A beži, nemoj, a što smaraš? Što smaraš? Aj reci sad što smaraš. Kako smara idiot jedan mali. Kako smara retar. Dobro, joki se. Ne, to je dobro šlatko, samo da znaš. Da, da. Mrtvi. Ajde, ne, Joki, dajmo 200 ina da se ne zajebamo više. Mrtav si, koliko si ti glup, ja ne mogu vjerovat. A ta čašivša, no ne. Koliko si ti, Joki, glup, jebote. Ajde, Joki, 70 health-a, Joki. Aaaa, koliko si loš, Joki. Kako do jaja kad imaju ove sprave da se rade, ne ono spam prtvi. Ma to je net, samo igra boxfighta, ništa ne zna, bre. Jeste, jedino ti znaš, niko ne zna da igra u real game-u, samo ti je. Aaaa, ofice, ofice. Evo ga, bok, opet izvadio svađu neku. Neku džesva.
No comment. I don't speak English. Joki malo si igra bez slušalica, vidim ja. Nije, tu sam ja tebe. Oko. On će ubiti sebe koliko je lud. 50% gledaj. Gledaj, neće on. Go. Why are you running? Why are you... Šito si ga se nije računao. Ne! Kod su me, kakav Hitler, brate. Bože, kad sam ga sam propao dole. Upalo mi nešto. Jes, molim te, koleno kad bi mu nešto neko... Neco dink, 50. Neco, znaš koliko ću da se smaram? Aaaa... Neco! Beži, Joki, da ga ubijem. Pa čekaj, a reci mi što ova bomba nema prom gimupa za to? Vidi ga, sad ih isplaću zbog ovoga. Ne znam šta kažeš, nema, ovoga nema u pravom gameu, a nema, jebi ga, nema. Alu! Vidi ga kako smara. A ne može ovaj harpoon broken, gle, sve iz prve, brate, pulo je, gle. Joki, on ima 50. Kucate, pazi. Dobro bomba. Dobra bomba. Joki 27. Evo pije Shieldić. Ima 50 health-a. Evo ima... Ima... Joki, ja mislim si... Lut koša. Gdje ga zvonu, gdje zvonu. Gdje, gdje zvonu? NEEE! Compilation. Jesi išao sam na rizik, brate, neš koji bude. Ali uci ko zvona, nemaj. Max Payne, mi letit ćemo Jerry. Pozdrav za stream. Neko gleda, ne znam ko. Neko gleda i... Krsti se. Gdje još ovdje ima loot? Ajno ga tamo neki loot, tako što vidim. Coming! Halo, a što sam mislim tamo? A umro sam! Yes, yes! Halo, pa skočio sam na ono! Ma nema, brate. Što ona? Rođen, brate, označen.
samo se vere da da. Vere. Vere. Nema, Boki nema život, pa pa spam. Rekan. Joki, nema da spamuješ da ti se ne bi popeo. A ti izvedim jaka šikaru, ajde sad sam. Ajde. Ti to se usre. Da, da, na skopu me, by the way. Ne. Što sam ja primio full damage, možda ne mogu. Pazi, Joki drži heavy. Dobra, dobro, Boki, dobro si pobjel. Jo, ne mogu dohoći. Ne! Dobra, jebem se. Ja šestam, my game. Da ne kažem, P9, ne P9, to se zove USP. USPPPA, USPPPA. U školu se piše, boć ga. Ja je piše. Kogo je jadan dečko bolestan sad. Ja mi sad kažem, ok, brad. Je piše najjača škola, pa je piše, man. A nemam nikakvu igračku da se zajebam se. Sniper će nas Joki, paz. Evo ga Joki, stiže. Aj, nečko ne znaš kaj, tako sam mislio. Nečko, dobio si tim bogami, ono što si je služio. Svega 29 hit. Ou, šta sam ti odradio, Joki, dođi. Joki, koji si u školu išao? Pepe še. Ne. Chill on, boy. What the fuck are you doing? Joki dobio. Joki dead. Ovo fuck is the film Ruffle, jebem ti. Ovo bro, već će šta dete, bro. Na svoj pedaj se, molim te ti. Ajde, bočka, spuštaj se, ne mogu, čekam je. Gle, stoj, drži bre tamo, buzdovano. Gle, jok, čekaj. Gle. I gle, sad sam onda ide na kraj, vidiš, eto, zato ja ne... Pa, hvala Bogu, ja vi. Dobro, ja sad idem na heal up, pa ne, to se stiđeš ili si izgubio game, bre. O, hoću na heal up, sad se ne diram. Ajde, ajde, ajde. Nemoći me pipnu. Pazi, pazi! Neću, ne smijem, ako me piju. Ma gdje ne sam, dođi ne sam. Igram na kill up ili ne igram? Ne glupo reći. Viš da ne igra. Ne igramo, pa, pa. S njim nemaš ništa. Mi smo se lepo odmah dobro. Aj, ne chillaj se bolje. Aj, bok, brate, chillaj se bolje. Što ću ja? Ne mogu da menjam spetka, ne znam što. Alo, neće biti. Nja, nja. Nja. Aj. Jebo ti mene si pedo, idio. Aj, beo si neto dođi. Pa ti si naranđa. Of course da jesam, bro.
Dobro, neću, ajde, onda idemo na heal up, kako ti to već zoveš, što to je govno. Nemo, stavimo. Nema mehs. Nema mehs. Nemo, stavimo. Malo jede zona neka, a? Nemo. SHITAN! Ok, bit ćeš kikan, uradi to još jednom, rekao sam ti. SHITAN! Evo, poslije se mu pita što ću ja sad da ga kikam, bre. A kike me, ne može sad, viš kako boli, a malo sad, nema rješenja, ne čeka, nisi party leader. Joki, daj mi party leader, molim te. A neco, nema rješenja kad nema kika, a, vidiš kako to. Pa, što smeti će liva i to što ti ne znaš. Jesam ja tebi nekad nabio na nos to što si te ukrivo? Ma ne, ma ne, ti to samo čutiš i onako, miran si dečko po prirodi, moram priznati. Najde neto šilde se bolje. Ja zde i dao 126 i meni 50. Ova Joki smara, brad. Ljub. A što me jebe igra? Alu, ja, alu! Kako je ubogo on igra, on. Moja mapa je takva jebe. Ne, nije moj. Je sad trebam ti kikam. Haha, vid. Ja stojim kao mrtvi. Aha, me skamu, a ne. Kako me doja je ovaj revolver, šte god je ovo. To je flink knok. Fičku liču. Dobio sam specijalku. Ne igram s ovim lokom, baš sam vrga mrzio. Nemoguće, alo, ne, ne znam da li on. Uviđamo se. A hvala Bogu, on ima neću pun. Loli and play pump, one najumrli lili. Molim te. Ajde, Joki, beži s ovim tvojim golem. Dobar im, Buki, dobar im. Boca. Hvala, hvala. Varno sam tebi dao max damage sa pumpom, to je isto dobar im. Ajde, jedan ti se. Joki, krcat će. On mene ne ide, ozbiljno ili... Ubit će sam sebe, gledo. Doktor Joki. Double hit, dobro Joki. Au, nisam znao. Nema haja, Joki, on laki, brale. Nema više, Edit me jebe usta. Tu!
nije mrtav, ja mislim 100%. Wow, koliko više jebem. Oh! Znači ima onaj. Imao sam 66 pleševa, pa... Ne, kurac, idi. Evo ga, pičku la. Come on. Ubiću sam sebe, doktor, alo. Get the fuck out of my game, bro. Ako Tigan skills me fali, to je. Oh, of course, daj. A Joki, kako skills me fali? Tigan! Da, reko na svoje bombe ode, bođe. Ajmo neco, žurka. Rekan. Ne mogu vratiti kurčine igrica. Bi ga Bok je znao najbolje igra. Što pričaj ga se? Sad se malo smirio. A ovo gledaj koji loot, do jaje. Trinas. 33. Kako mi snajpao Hitler, onaj hitlerski iz Nemačke, broj. No scope, Joki dobio. Ja stojim pro tebe, nemoj klikim. Wow, šta radiš ti ovdje, idi dole, retarde mali. Idi kako skočio, jebote, ja čujem pada, nikada padne. Primio full damage 10. Ko bre? Joki, primio full damage 10. Sad ću dole i ovom. A, ne znam, ne znam, ne znam što ti tako.
A u ima flink knok, majmun. A da. Majmunče malo. Beži bre debilu. Jedi, jesi vidjela na streamu, jesi vidjela na streamu? De, nije, brate, neko na streamu i dalje. Ne mogu ići da me na skopu, ne mogu. Beži pre debilu. Ja, moj omenjeno. Jet, one out my gamut. Halo, hoću da li imam brate Hitleru? Ne brate, beli brate, prebijem se. Kakvi su shockwave granate, da? Hajde, neću siđi dole, čekam te, ja ne vrene. U danu milke dobijam, u danu... Pump shot nje vijem. Pump shotgun! Da si neco jebote, ne, ne! Ja isto sve sam promašio. Ja pičko pobjegao si mi, ali naći ću te ja. Ja se slažem da se ne pucam. Ja, znamo što... To je to, 2 kila skoro. Neco dobio 56 fall damage-a. Joj, nije to da se stavio, stiga. To je već moja... Dva puci krekan. Idiote mali. To je već moja... Evo bug, evo ga bug, stigo bug, dobra igra. Jer ti bug, udario si bio nešto, zato ne si umro. Epa. Čuti bre, ne mogu te slušam više. Epa, krede, pa. Pomak. Ajde, dođite, hejtujte sada. Al trenutno vas ne čujem jer brojim pazar. Kako to ima ono, the worst aim ever? Rokam. Šta ja radim?
Ajde nam ja kucam te silazi moj mumčina mala. Jel neću si iđeš? Ja skakam na lanku da sam dobro živio sam, nice one. A kako je rekao, e vala neću. Nego i uopće me snajpa, bre. Pa to ništa ne može doći do me. Gle, i on mene kuca. Sad ću te kika, maj reći še jedan nešto. Ajde, možeš majmune, ajde vidim da će me kucati. Pa ja nisam sisica mala ko ti, pičkica jedna. Nego nisi lider majmune. Da, čit, hoćeš, vidi ga ova budala što kad nešto mega. Ovo Joki je najgori, a sam jesi Joki vred. Pa da, mislim sam da ću da gubim. Joko sam lud. On mene sa ugom no skupu 3 dinkom. No, sa ugom. No. Ja Joko sam lud kad poludim. Toko da me u Kenja pobeda. Se neko si ti odlo. Moramo da snimimo neki klip. Posle brate, nemam ništa. Nemam više šta da vidim. E! O, o, o. Da li možeš da doneseš gavije u šiju? Ne. Kruzi, kruzi! Brate. Ne. Vrati ti stream, Boki, molim te vrati stream. Evo sad ću sam dobro. Čeka smara me ovdje neka ukućanka, evropljanka neka, ne znam ko. Gle, sam zid dome, alo, vrati stream, molim nas vrati stream. Joki. Ne! Beži ako. Shiton! Najajte! Party rock, bro! Neće Y. Palac nije zabao Y. Sve je zabao samo i F1 i F5 sve je zabao samo. Ali bro, čuti bro. Ali odgledaj jednu rundu kako igram, idi. Gledaj, ne kidaj mi retarde to. Gledaj kako igram, ja ti sviđa moj skin. Gledaj dance, kocka. Wow, ajde. Ovo sve je poslali. Bukvalno sve je poslali si kao... Perutnina, ne. Sve po podu! Aj, ne gazi to sve. Uuuuj! Obriši se, ja. Šta je sve? Koža, ja to pokidam i bacim. Nema koža, ja to pokidam i bacim. To bi sam ne se činio pa baci. Ne, to prvo briši to sve, ja. Obrisat ću. Čekao, ja sam ti rekao gledaš kako igram, pa ti sad razmisli da loče. Gledam, ajde, jebote. Ubit će me, ne idem, uraz. Gledaj, kocka. Joki, vidi kockicu, ja sam, evo, neca me nabo, pička. Deca. Čekaj. A koja je ovo igrica, znaš? A? Kako da me imam? Šti normalna, ovo je puk. Znači, puk! Ja se zakopšavam pozad. Ajde. Ima neki big, čekaj, a reci big, reci big. Ne, ne mogu, ajde. Zubrati. Beži na meni, ako se popnem gore, najebo si ga burazi, znaš. Joki, ajde. 70, alo. Get shit on, bro. Alo, neće da puca ovaj moj tac. Da, neće da puca, to je ono, klasika. Better comp win, da, da, of course. Alo, dropa.
Op, Miško, ripaj! Znate, ripa to je novi kaza na ripš. A neću žurka. Znači, Joki kad umre ili kaže, ne... Dobro, Joki, u posljednje... Pa da, u posljednje vreme je Beto Comp Win, to smo navikli sada. Ali isto. Pa što? Ja smo malo zekljima, to je Joki svat. Nemanja, izvini, da što nisi pošao. Alo, Bugaru, ne metko, znaš. O, ne, ne, moram, desim sam te. Gledaj! Gledam, ajde! Gledam, gledam se doseg, gledam. Meto, ispadaj napolje, Bugaru. Sto, dead je. Aj, heal up, sad ću ga pustim da umre na heal up. Sad će onda kaže kao, ne, ne, ja imam. Beži pre, Bugaru. Ajde, mogu je kada premotam ovaj fight. A ne, čekaj! Kliknu sam, kako cigan je, sve ti najgore želim. Ajde, krkni sad počiniju. Najzbeđi tamo. Reci da se suvo pa će onda. Počiniju, bato. A? Kreni. Pa što kidaš više? Dobro, idi sad, ajde. Prvo se saba na kala pa onda. Dobro, samo idi. Sed igraj, ajde. Sed igraj i prati ovo da te ne pojede. Ne mogu, ajde. Sed igraj. Neću. Neću, neću. Kidiš odmah da gubijem. Učini ubaci onaj nešto dole što ima, ne znam šta je tu bacio. Vidjeti ovo. Uj, jebote! Uj! Kao u štali! Uj! Gledi, malgulica i prešli. Ne. Druže, dođi, gledajte kako imate mrva! Znači, ovo je sve sa jednog mesta. Ti sediš tu. Ti što rekli? E, znaš li znaš da je gledan? Ja mogu da ga diram pa da ću svima po masnom. Ne bi ga pitao i platiš. Šta ti su bolje ću mi je bilo? Tako je, najc. Ona kaj, ovo se bilim možda? Da. Ne. Ne. Pa znam, ti si takav jebiga. Dakle, sad samo takav dukra život. Ti mene samo možda ubiješ tako, zato ću ja dođem sad i da te šitam. Monte bože launchpad. Kurac moj launch. Sad ću ja nađem, ima na zgradi sigurno negde. Drži bre tamo, Evropljan ima. O, mi je znači skalo šta je 0 FPS bre u ovoj map. Uff. Au, ko je gluplji? O! Dropa mi, brat. Malo skupo sam. Kako bi? I ne diraj moje u vodu. Beži tamo. Sad sam ću Hitlera dan vest, dođi fičko liču. Gdje je ono ovo kreter? Kako sam uveren, neću. Evi ga sam uveren, neću. Još, rajte vi, doktori moji. Ne! Za malo se bacim u pičku mame. Ne seri, free win. Kako si živ, jebote! Kako si živ! U danu milke dobi.
Ajde, ne, ubi ga više, ima 58 health, puta 2. Nema čime si mrtav je, koliko je loš. U danu milke dobijam. Ja moram ući da vidim. Ajde vidi bre kako. Idi vidi pa mi javi. Vidao sam tamo sarada. Šta je ovo? Nikako skoče da ovdje. U danu milke dobijam. Au, koliko si loš. Au, neću koliko si loš, ja tek sad vidim. Ahićo, sve će krenuo ka meni, dođi, ajde. Ne mogu, nemoj da me ubiješ, čekaj. Ne može, toš. Shiton! Pa me ti raši sljedeći put. Beži bre debilo. Da si uletao. On te konektaj. Dobre, joki. A on nisam zna da je opala. Ako se krenuo da ide na Veneru 6, ja gubio sa Jupitera 4. A, dobro fora. Danu milke dobijam. U svemu od vas bolji sam. Gde sam? Znači. Moj aim, moj aim, bro! Is it so fucking good, okay? Ajde, dođite, hejtujte sad. Neću si dobi malo pecka, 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 pecka. Ček, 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 sta. Živre bugaru jedan. Šta radi ovaj? Pičkula, dobio, dobio i on, ne brini. Kako priče, kako komentator. Pičkula, dobio, dobio i on, dobio. Linija, linija, Juri, korne. O, nula fps, brate, ovdje si ti bio molim. Linija, Juri, Juri. Evo je moving. A neću brati i dobro šile se kad vidiš da te ne diram. Joki 1 HP. Najs, da je 1 HP. Nema beženja, pičku liču. Nekoga sam pogodio harpuno, mislim da je Nemci. Mene si maknuo. Neca, hvala, haj, ovo je najlakši haj ikada. Kraken, dead. Joki, nisam vidio! Koliko je glup, ovo je blok i ne zna da igra, brad. Alo, dobro da se... Ne zna PC game da igra. Jebi ga. Bože me sad čuje. A jebi ga, nikad nije ni znao da igraš, sad ćeš. Evo ga, Joki, samo da sam ga ubio, vrate, on. Kenja, navikli smo, Joki. Ih si ko čam, ne znaš da gubiš, moram priznati. Tako je, tako je. Što to znaš odgovor? Opa, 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 opa.
Dobio je Joki mnogo. Evo ga, nešto pokušao nešto, ali... Neto dobio. A ovo je samo meni, brate, ne znam, dropa secka sve u jednom. Ne znam se bildom. Gle ovo. Nije teo da se stavi. Okej, ne da ne zna digger, samo stoji gore u vazduhu. Da. Mistake. Imamo sad da vadim gumicu. Oblak odar, ono moje. Pa si mugno, ja to nisam dobio nikad. A ne mogu, zopa mi bre, šta je ovo? Vidi ga fičku, dečki na haj, druži uči ti haj kad mi je dosadno, ne glopiraj se onda. On nastavlja, znači on nastavlja, on je beo, on nastavlja. Aj, šilej se. Šta ćete kacan? Ne može, brate, seče, brale. Back to club! Aj, ode ja, vidimo se. Pa idi na noć, vidiš kad sam te ubio. Kad si ljutiš ko pička. U danu milke dobijem. Ajde, dođite, hejtujte sada. Al trenutno vas ne čujem, ja brojim pazar. U danu milke dobijam. Ja mislim mora se restartat kreći da će lagovati svuda. Da, svuda će da lagovati verovatno. Neco ti lago i ovde? Da. A mora se nešto pokrijeti, imam mrtvački. Ili imaš trening danas? Ne moš se igra, jebi ga. U mamu ti u pičku jebem ono koji ti kurac. Aaaa, ovaj punjač mi jebio.
držiš ovako CTRL i samo kliknješ F. Držiš ovako CTRL. U danu milke, neću što nisi igrao Mongrel Cup. Snimam, nema triple eight. Klop se navikavam, brate, na ovo. Ajde, restaj kreativ, ili... Udano mi je to bio. Ne može se, ne bole me kita, ba. Baš kad ne se puni, ne mora. Ajde si igramo duo, igravi se. A šta ćeš da ideš da editaš tu koji imbecil? Dobre. Dropa, brate, jedno sam malo. Ja sam livo, brate. Vidite sami. Ajde. Evo, nemam ni zvuka, brate. Da sam izeditao, vrat. Ne mogu da igram, vrat. Pa ja samo resete creative. Nije to lajva, vrat. Te gro, pa svima lago, što bi meni lagovalo. Pa skinuli mu opet, ha? Pa prvi put smo skinuli, jel' ono, bile su one gole likuše. A drugo, pa je izbacio Family Friendly, kao sve je bilo cenzurisano, i opet mu skinuli. I sad će treći put izbaci. Dobro, ja radim matru, neće matru. Matru, lalo.
Već ću sad ću ovima mojima u grupi ja pošlem stream ako, da im pošlem da uđem. Šalj neka, otvorit ću Skype. Evo, kopiraj link. Znaju oni, pa oni tebe se znaju zbog Miroljuba. Pa svi oni. Ne bre, ovi moji, znaju da ne. Like, share, sub. Odmah. Sub, brate, od suba nekak... Da, to najdrža, najjače najdrža zbog para jedino. Samo si 1000 subscribera dobiješ i ono monetizacija, brate. White out, ja ću to da ovo skin. Ono košta 500.000 bi, bobo. Udan u mil, kena mil. I, čusaj, znaš koliko ima moj drug suba, sad ću ti reći, jebote. Znaš koliko moj iz udaljenja, ima 540 suba. Nemam pojma, vrati. U danu milke dobijem. Koji mu klip ima? Više dvojica, vrati, to je nekak ne što je. Sviš ne da li neko pregleda poruku. Jeste, haha, net is on fire. Ajme, pozdravio live. Veliki pozdrav za Jakovo live-u, Necu pozdri ga. Jako je veliki pozdrav za Jakovo live-u. To je to. Subscribe, čekim da se subovi. Subaj se Jako. Subaj se kako. Ako ne vidim 52 suba ove sekunde, dobit ćeš blok na kanalu. Vidi kakvi klipu imam, brad. Doći ti mordera ako se subaš. Mordera! Jako napiši nešto da mogu ti time outujem. Najjače. Bako. O! Čekaj, Jako napiši u chatu da li imamo napolje ovdje na streamu ako gledaš. Hvala ljudi, veliki pozdrav za Bokive drugare. Ajde svi mi napišite ovdje u chatu da li idemo napolje. Ne znam. Osam lajkova, oh my goodness, čekaj da se čekaj. Čekaj da napišu idiot. Evo za vas, evo ide. Ajde izlazi da igramo duo idiota da vide ljudi malo prave kvalitete. Evo pa, evo pa, evo pa. Ovi se deru po stepeništu idioti. Ne pišu ništa u chatu, idioti, četiri ljudi gleda, niko ništa neće napiše kak' i debili, bro. Ja, Jako. U danu milke dobijam. Je, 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 jesam. Otići će ljudi sva lajva. Ček, sad ću te malo, evo ga Žugo, ajde. Ulazi, Žugo, daj sub odmah. Ko hoće moderatora, samo nek napiše uzvičnik mod u chat. Znači. I tu onda dobija timeout od mene. Kako da ne. Ajde da igramo duo. Puši ga Bumber mali. Timeout, timeout. Neću da ga timeoutom. Ne, nije, nisi se subao, čekaj. Kako 52 treba da bude, znaš koliko trebaš da imaš? 55. Pa imam 51. Ajde subscribe-ajte se retardi jedni. Čekaj, Žuga retard se nije suvo, sad ću mu napisati, sad ću gubiti 20, ako se ne suvo. Bogdane, bonus kurac, sve kompletni, miške, miške. Idi, gledaj. Idi, idi, gledaj. Trke konja, molim te. Ko gleda trke konja? Miške i ragbi. Ovo je znam. Miške, subajte se svi, molim. 52 subajte.
Sam miš kako uđe na live odmah ću ga time autom, bolno mi kurac, neće da sam glup jer meni po streamu. A već se šuban, tri gledalca koje na streamu se javi. 50 suba. Ne, to 60 suba, Nemanja. Da, vidim pa majmuni, da mi mi notifikaciju odmah. Iste stotinke. 5 gledalca. Nije 4. U danu milke, sad ću kaži, sad ću napišem drugu. Napiši onom od 500 suba, alo. Da, evo. Sljedeći klip. Ovaj kanal da rejdaš. Da dođe do 100 suba. Koliko se ljuštim, brate, znači kao zmija, kunem ti se, brate. U danu milke dobijam. Čili se onopšem, kad izlazimo, idioti. Ajde, izlazi odmah, 1, 2, 3. Ček, da je malo se zagreš. A, igražujete Fortnite, ti jedan popodan ti kaže se zagreš. I da pišem, buraz. Kod Milke, dobro idem i ja ga obraćam. Moram da editujem video, brate, ne mogu. Ja bi išao. Imam i trening, tako da ništa. Nemanj, aj baj Lila i Creative da ga resetamo. Rekao je, Žugić idemo napolje u 8.20. Žugić, nisi se subo, molim te, brad. Ja mu ne vjerujem, u 8.20 nađemo se kod Milke. Te viš kako... Nisi subo, Boki, brate. Au, pa im biš da kretem. Neće kretem reći. Možda jeste čak što ću reći. Idiot, nije se subo. Ču biti mu gugu retarda. Reci, brate, sam neki isključi... To se nisi... Subo, majmune, upali zvon, ma upali, lodu ugasi. Ja sam tu svaki dan, ako hoćeš pozdrav, pročitao sam, idiote. Napisaj bro, čitaj mi komentar, jebem te usta, džuđaba. Može poz u klipu, OFC. Dobit će ako se suba, vred. Subaj se. Idiot, čekaj, ako se subo i... Dođi debilo. Alu, Lijana, nežem reply your comment na TikToku, dojmo. Ne. Aha, ovdje. Mi tu, aha. Vidim da si neko subo, vrati. 53 suba, idemo bre, Srbija bre, bravo. To je, evo, veliki pozdrav za Žugu. Ne govori ga. Ne, veliki pozdrav za Žugu. Žugu, ovdje sam ti ja svaki dan, ako ti nešto treba u vezi, tu ćemo počitati u komentar. Novi član naše institucije, kako ćemo Boki zovemo, naše institucije... Au, Ribari, najjače, Ribari. Veliki pozdrav za Vuka Žugića, on je inače ovako sportista dečko. Tako je. Kako kažem, ne pije, ne puši, ne drogira se. Ne pije, dobro, ne pije. Ne pije, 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 ne p
To što mu je sad u levoj ruci votka, u desnom vinjak, to mi... Jebi ga. Ajde, bok, igramo duo. Ajde, Liva, jebem ti sad. Nove članove naše institucije... Ne zove se on Vuk, nego Luka, retarde. Vuk Žugić, majmune. Evo, zove me. Majmune, dobio si poz u klipu. Čukamo sam se, nabijem vas na kurac, džuđavi jeste normalni. To. Čuva si se na streamu. I šubovom sam se, lajkovo sam, jednom broju da... Nico, gdje mi lajkova, Nemanja? Kako sedam, sedam. Alo, neko, ne mogu bre da izlazim napolje bre. Aj stavljaj duo, Boki. Možda ne, nema zagrati. Ma bre, mogu, ali igram Fortnite. Ajde u na raskrsnici kod tebe u 8. Aj. A ako kasniš ja se vraćam kući tu, znaš. Neću sniper shot out duo. To, yes, yes, yes. Aj čao. Majmo nešta feel kad je duo. A lupa, evo 8 lajka, treba da bude 9, gled sad refresh. 8. 7, neko non stop lajkuje i jedan lajkuje, mamu mu jebem kogo daje. 7, meni piše 7-8. Evo, sad piše da imaš 7 i 4 ljudi gleda. Napišite svako u 4 ko gleda dobija veliki pozdrav, uplaćujem na PayPal 10. 4 gledaca, veliki pozdrav, sve hoće pozdrav na ga. Sam pisao, ne seri kakak šta je ovo, jebem vam proju. Proju, ne proju, taj autovat ću ga, ne proju! Ja dobro ne vidim taj komentar, dobro. Dobro je da ne vidiš, to je što. U denu milke dobijamo rana. Neću ne mi ušao na zagre... Au, neću ovdje nema revive-a. Znaš, evo piše. Sad vozim do ponija. U denu milke dobijam. A uva si se naparfejsala, guši me brate! Nemanja, neću kući u game, ja mislim da ću me izbaciti. Sine, ja sam u game-u, magarče. Pa znam, evo vidim na streamu, aha, evo sad ću ja. I sad vozim dva ponija... Pa naravno, pa el... Konj jedem, el ne dijazi, el ne dijazi jede meso, brate. Znaš ti ko je on, Boki idem u faru. Evo ga, pa kad... Kad ne jedete meso, skender vegovi. Tako, skender vegovi. Žugo ne ulazi u debatu s netom. Tako je da ga ne bi otkinuo. Tako je, Boki. Šta je jeo Tyson, izvini, brate. Mike Tyson. Upalit ću te live, možemo da imamo live da se debatujem. A ti? Sključ. Znaš šta je jedno najveći dokumentarski svet, ne, brate? Biljnu hranu. Znaš ko je onaj naš gol? Da, on misliš kako da je tis. Ajde, brate, imaj unu sreću. Samo kar, brate, kar, kar, ne mogu. Kar, šta kar? Pa uzimaj kar. Evo, sleću mi ovde, ali. Ne mogu, brate, prvi gen, kako mi je loše radi, brate. Što me vidiš, alo, ima nešto crveno iza sebe. Čekaj, cone, majmune, ja. Evo, ljubite ti kar, sam naš. Čekaj, neki čušno sam se punilo. 6 FPS mi dropa. Aj bež, neće se sada dečko trenera tuču do smrti, usirat će me ko stoku. Ko kaže to? Žuga, Žuga on ne bije mladu decu, ne bije on samo na treningu. Ne bre, ja se bijem za pare, brate. Yes, yes, recimo. Yes! Ne, nemoj da se znači večete, ne vrem. Dobar si dečko. Dobar si dečko. Au, pet, Nemanja. Kaže, aj bežite skender bagovi. Alo, gledaj ovdje materijali su ograničeni, daj ne se. Ujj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 j
Imam big, čekaj se shielda, majmune. Pa dobro, nema pare. Čekaj, ajde da lutam mini da nađem, samo čisto shieldova imam. Imam 16 shieldova. Ja nemam pare, ne može da me bije. Pametno dobro rekao. Evo ti ga ovaj šonj. Okej, ja idem dolo farmati. Ja imam ljučasti kar, čekaj. Ja imam dva pare. Mini je debilo, nemoj da rašaš. Evo mini, evo mini, neću, bez svakog bosta ako nisam. Dobro, veliki pozdrav, vidimo se, veliki pozdrav tebe, Boki je uvijek. Aj, braću, ja idem se spremam, budite pozdravni samo napred. To zugo budeš li kasnije, bit ćeš samo napolju. Ja se rađam za mene, tako sam poprio. Nema revivanja, rekao je igrica, nemoj da umreš. O,
nema, evo 16 likova, ne znam kako ih vidim, brate. Evo, dva kara imam, to ne tu! Najjače dranje. Alo, pa daj bombe. Dobro, već imam. I znaš koliko je metkova? 211, to je to, sad samo rašemo i to je to, aj. U danu mi će dobijem. Ne cu, ja tebi vidim da crveno iznad glave, what the fuck. Evo više nije. Gdje su, alo? Otvoru čest. Jen je ovdje u... Aha, vidim ga, jednoga. Pazi! Pazi, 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 ne minjava! Kako me nije hitao? Ne mogu ga hitom, nema boga. Dobio se, ne šest! O, krekan! Aj, pikeksaj, pikeksaj, pikeksaj ga. Nema bezanja, nema bezanja! Get shit on, boy. Pazi, ima ih još, pazi. Evo ih nema nje doći. Znam, ima tu sila, čekaj se odmah. Veliki pot za livestream. Ne mogu, glita malo kačina, molim te, glivamo. Aj, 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 poču, šta ćemo nama, pedamo tamo. Idemo se marišemo, sad ću da hisam. Čekaj, snajpam. Ooo, pobili se, bro. Ne! Ako me klipi se oma! Ajde, pedamo, pedamo, ajde. Ajde, posljednji nik, Nemanja, ajde. Pedo se, Nemanja, hapsi ga, brate, neće mi pobeći još koliki. Ja ga jurim, aj, Nemanja, Nemanja me ubije. Evo ga, još jedan pedo ovdje, burazna indio. Kome snajpati? Gdje je pedo ovdje, brate? Za drveta je negdje, ja mislim, čekaj. Ljubš stari kod Vadija negde. Okej. Vadija, Bok i sad ju čuti ostrinde. Pa izraba kad ne gledaj mi. Uuu, necu kući, ajdi idiote. Nekome šesti snajper. Još imam pet, ja imam pet. Čekaj, uzimam pet, čekaj. Uzim pet. Tu nek u kući, nema ja. Pidu se, alo. Buci ga. Čekaj, prvam da najdem zlatni kar, čekaj. Aj, neću prvi game prvi win, to tako ide kod mene, jebi ga. A to ti kaže, evo še jedan kar. Gde si? Krenu ja ovamo kad visi. Evo klik! Gde? Pinguj mi, brate, što tako ne igraš timski? Nadam se ćemo vinati, ali nemoj da... Uff, 96 kroz drvo, kroz drvo. Bravo. Bravo. Ne, ugledaj stream, ću vidim. Ne, nisam vidio, fuck jebeno, kurčina. Na ovo brz delay. Uši odlići, mora ih uzim. 96, krekao. Ja dva mini imam samo. Šta je ovo 3 spektala? Ajde, posle ovo ja restartam igru, brate, ne mogu dropa FPS, zato što ne znaš. Gdje? A pinguj mi! Na seri. Vrati se na 10 sekundi, čekaj. Samo kar, samo kar. To sam gledao onoga nicknamea. Daj ne seri da si ga toliko shitao. Gle koliko lajka? 8. To žuga ciga nije malo prelajkao, sigurno usta ga jebam. Daj mi te minije! Daj mi! Majmu nije imao samo 2! Daj minije! Jebem ti sve. Što je ovo auto neki tu? Lono 5. A majmo na zidove agencija i samo koljemo. Čekaj, aj, mogli bi tako. Ja imam 3 peda, what the fuck? Aj, hapsi ga odmah, brad. Aj, eno ga, čekaj. 96? Alo, koliko ljudi ovdje imaš, šta je ovo?
96! Ubili ga. Au, neću, znaš koliko ljudi je igrale moj. Sa shieldom, matko moj batica. Ne seri. Dude, ovo sad neću, neću molim te! Čekaj, čekaj, čekaj. Aj, molim te, 50 rebootaj me, molim te, kao Alaha. Ponesi mi nešto, ponesi mi majmune kar, bar, kar. Ti si dečko bolestan. Nemo, a što, ne šalju u agenciju na me. A što, idi u agenciju, da, rebootaj me onda u agenciju, šta fali. Eto, tu imam kar. A imam sve tu, da. Aj, aj, aj. Ne, kako sam retardirano umro. Kliči CTRL, majmune! A nek CTRL, diži svoj CTRL, kliči. Nema što pojma. Beži, a launch, launch, postavljaj launch. Ubi se mi odmah. A ugle, ovdje imam sve, jebeno. Ne seri, da se toliko lupi po noga, bro. Ej, ja idem po minije, wait a second. Daj, za malo, mrtav sam, nema njom. Pa smaraju, brati, dios. Beži, kurac, dođi nam bure gore, čekaj samo da popim mini. Čekaj, imaš još minija. Sorry, ne trebam. Ne, ne trebam, ne trebam. Imam tri kara, na sad ćemo odraditi mi. Ko, daj mi pet, koliko imaš pedova? Ja sam imao tri. Pa, osjek. Aha. Evo ih, pazi. Aj, aj, aj. Koli neco. Nema nja, mrtav sam. Ja sam očajan! Koji kuro skopam? 6 kilova imaju, gledo. Tryhard melon se li zove. Aj, ready up, može? Može, aj. A treba sam neću da restartam igru, jo. U danu milke dobije, u nanu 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 nanu. Aj, neću to vinamo, ovo je bar lako, to jedino i možemo. U areni smo uvijek u top 99. Ajde, dođite, hejtujte sada. Al trenutno vas ne čujem, ja brojim pazar. Šta ovo droga na snimanju baka prsti u spot? Šta je bilo? Nemam pojma. Da ćemo, ćemo u agency se pokoljemo. Pa nema tamo, točno nema ništa. Ajde idemo. Ajmo u solki, ja sve što solki da. Au, ne smem. E pa javala sam. Ja sad idemo stvarno u solki. Ajmo. Nemoj će idemo u solki, znaš koliko će ljudi biti, nije ti jasno. Brate, Nemanja, pola servera ide u salty, brate, što ti bole. Id, ovde, ovde, na kuću, na kuću. Ma lol, svuda će biti ljud, samo ne ga hoće.
Ne, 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 ja na sivoj. Kar? Neko su već, no skup! Koga? Majke ti. Ovo je samo kupi killove do oca moj. Nabo me, brate! Daj meni bandagere. Koliko ih smaraju, brate, ovo je. Oh my goodness! Who is the best sniper? Who? Tell me now. Da neco mi nije neke bandažere, ono nešto, daj vred. I tebe nabo neko, a? Nabo onaj tikik. A viš ko? Amo na vrh! Ja mislim da ko pa nisu dobio ovo. Pa da, ko? Čiji zvuk se čuje taj do? Pazi Leo na gajbi. I on je skoro ziza negdje žel. A da, ko se čuje? Neću pogodi gdje sam, brate, i pogodi odakle neću izaći, brate. Ide, jedno ga lijeko čuči. Jedno ga lijeko žbuno buki. A to sam ja. A ne. Ne seri. Brate, si ti munaš kako će ih glavu spiče. Ne sam da puknem, neću gađe flamingo sa i... Vidim da se neko nisu ubojio još. 53 su ba nekad. Buda. A on neco, brate, smaraju ljudi ovdje mnogo. Dobio sam ovo jedno glave, hvala Bogu. A morat ću neco resetat igru. Oh my god, how I missed that. Ajde, ćemo. I don't know, I authority, brate, ne smaraj. Pa nema ništa, Boki, to ti ko su... Ali, pa ne veze, ali bit će ljudi. Ja ću se vrati. Ajde. Ja ću na ovaj ovdje, aj. A ne, aj ti na ono, ja na ovaj, bolje tako. Ne ser. Evo ga pet ispod mene. Evo ga nešto zlatno. O jebim se, idem prvo na gun, branec. Nemanja lik na mene, znaš. Dobio 205 u glavu. Da me jebeo. 205 dobio, dead. Znači. A gdje si ti? Gle, likovi u soltiju, brate, što smaraju.
To bre, daj mi kar bre, to mi daj jebe. Automatski snajper ima, nemoguće brate. Gdje si ti conkilice? Imam pet, a čekaj kako imam... Neću neko pokušao me na bodu, moram da... Nema ja jebote like ovdje, čuti! Ček, ček, ček. Ali u solti si bio? Da, da, jer ja gledam ovu kuću ovdje ti. Njecu ću double snipe negde. Ne vidimo tom prvi. Ovo rebutali su agenci. Oh my god. Ej, ja uzem automatski snajper, bet. To je broken, ja sam da zavorio. Jebit ću ja mamu u pičku, samo ček sekundu. Kurčinu moju ću ja da snajpam neko. Čuda sam ga nabao. Sa čakarom da ga nabodim. A kar ima bullet i drop. Ali je šturno odmah mamicu mu je. Ja uzu heavy neću, ajde double snipamo, brate, pazi. Pa možemo double snipamo sad, to je to. Evo ih vama. Ja moram usolti, zanimljivije mi je usolti da gledam, evo. Evo klikuj, bok je ovdje klikuj. Gde? Ne, dobro, evo ga gore pad, ajde uzmi pad, ja imam već jedan. Jedno ga big, vidim ga. Što ti u bušu, jes? Evo sam 15. Likuj, likuj! Čuti! Čuti, čuti sam čuti, pimik. Si ga nabao? Pa ne, nema nje. Mamo ću mu je. U, 96! Aj, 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 rašam ovog, aj, dođi. Evo ga leđa. Ja lik uradio Mongra Classic, znaš. Ne, beži u kurac, jebote, beži! Kako Nemanja, molim te, kako? Kako umremo, šta je ovo? Nije mi ništa jasno, moram priznati, ali ajde. Kleo, 6 bigova, brate, ima. Nije mi kjer kad laje. U danu milke dobijem. Nori vajs. A ne znaš što ne igraš ti ono, do bar do dva, nego ideš odmah.
Ajmo da umremo. Gde ćemo, ajde idemo zajedno, ajde na ovu sivu ovdje, na školu lendijemu, niko neće smeti, veruj mi. Na sivu, ajde na crveno, ajde, ja ulećem ovdje. Samo se zalet, ajde idemo da će ići neko, burade. Bo da, ide lik, evo ga, ići sletio. Ajde neće oko, ajde. Big imam, nemam ništa još. Imam launchpad. Evo ga lik. Pobjegao lik, ili ima nešto? Aj ga pikek sam malo! Decam. Decam, da. Aj, aj, pikek se, pikek se! Kuli! Evo ti, evo ti, evo ti. Daj metko, daj metko, daj metko. Samo metko mi daj, ništa mi ne treba. Imam nula. Eto ti tu imaš i tamo, ne, ja mi samo kar, ja sam. Ne, eto, eto ti da, pazi! Evo me. Ma pikeksaj ga odmah jebote. Tako jebote. Beži. Dobre. Dobre jebote, 2 kila land. Šta? Ozbiljno. Ne, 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 niko, niko. E, ove, ove, ovdje, udri. Ne, kurac jebeni. Ne, jebem ti Volt, mrt. E, pa jeste jednog lik na kamionu, jebote. Jebat ću mu mamu ako... Aj, Nemanja, pa pomagaj, brale moji, naboši me lik. Oh! Oh! Oh my god! Oh my god, my heart is racing. Najjači engleski. I really hit them so fucking hard. Da, ostaje gladni kar, ostaje na meni. Evo ti ga ovi šonjevi, bro. Kako si cigan jebote? Daj mi ovo ne napavio, ti je najjače. Ajde, ispali, ispali metak i baci pušku i nemoj da je napuniš. Što? Ba, uradi. Baci. Ne, majmune iz ove ispali. Aha. Paći. Jebat ću ti mamu, krvavu. Bra. Ja pikom na oglevo ovo. No met, Nemanja, no met, idiote. Nemoći da ih pušaš, a si lutko za noga, bro. Pikek saj, je leđa, dolazi s leđa. Što mi jure? Okej, neće naj svoj. Neće te dižem, a? Evo. Dižem te, trčiš na njegov loot i štura. Jel viš kako mislim da kličeš CTRL-a, ne? I trčiš na ovaj levi loot, slobodno. Eno, vidim tamo 5, vidim tamo... Pa da ću
Vidim tamo pet. Evo, rebootali smo se, jesmo, dođi da me ubiješ, hajde. Evo ti mini. Ajde na high, ja odu high, dajmo. Sabilo se. Ovdje su štika neko, kunim ti se sigurno. Evo ga lik leže. Nemoj da te nabode, pa piješ jedan mini koji ti put. Alo! Boom, bitch! Ostavi met malom ako je možeš. Nema. Pazi. Pa, ovo je nek. Mamu ću mu jebati krvu. Nadam da bije ceo server, ali okunem ti se u sve. Ja htio da ga prediktim kada će pikati, ali nema toga ništa. Ja ušao buš, znači sam i ja, vrat. Nas puca cijela mapa, znaš, ali ne znam gdje smo, gdje smo. Leđa, nabome. Leđa, nemoj nje, nabome. Shieldom se, čekaj. Nabome, ajde, pušaj ga ti dok ja se shieldom. Nula mec, brate, kako? Aj, ma pikek sam ga ja. Oh my god, daj mec odmah da te ne bi ubio. Imam šest. Ti si bolestan, imaš big ti. Ništa, ajmo dalje, 6 kilova za sad. Eno je gore, u naboga, launch, iPad. Šta pet nema, ne mogu da se abildom niš. Mogu su vremena jače, ne. Come here, boy! Get shit on! Alo! Igram Fortnite, reci brzo. Izlazim, brate, ali samo završim. Imam 8 kilova, brate, aj. Krenite vi gore ka meni, molim vas. O, miške. Čekaj, neću nula mec, jebeno, čekaj. 8 kilova za sad. E! Jel dolazite, ajde. Dođi kod mene gore, Gajbi, popni se, ja sam sam svakako, ajde. Alo, puca me, nemanja neko. Učuš i ti? Aj. Ja 50. Hajde samo te ne nabode. Burići, dolazi vamo. Evo, zlatni heavy. Neco, dođi. Dobro. Gdje si? Pa nema tu nikog, viš gdje je zona, što su otešli, ajmo. Nosio bi ovaj med kitove, što najte nije nosit ću ih. Imaš neki? Evo ga lik. Gdje? Ću da uzem pad, imam 4 pad, ajde. Da dolazim kod tebe, a? Dobro je da sam umro ovdje, Alt F4 bi stvarno kliknuo, brate. To je to full mat? Znači, evo ga big nemanja. Ja idem po njega. A to sam mu radio već. Jesam. Ajde u redno, spali. Dođi. A u radi nemoj da ga puniš. I da ga dropam samo, a? Da, nemoj da ga puniš nego ga dropam. I šta onda? Uzmi ga sad i vidit ćeš da je pun. Nemoguće, čekaj. Ne smijem da stanem u mjestu, beži kurac. Ajmo u zonu, ajde pedamo ovo, ajde. Idemo peške pa ćemo kasnije pa jesu.
Viš to dobro jebote. Pinguj mi samo gdje. Pinguj mi, jebem ti sve. Ne vidim ga. Ispred mene šta? Ali gdje lik ja ne znam čovjek, ali ovo, ostaće tajno. Jel možda su ovdje ušte, kaj da imamo? Ajmo ne iza, bre, po vagnicu, iza nas. Aaa. Ti mi kažeš vidiš ga, ja rekao da... No, daj medkit, molim te igrice. To igrice ljubite, tiđi vrlice, ajde. Evo ih, evo ih, polako. Sto, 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 sto! Jer, dvojica. Sto, bojica, Nemanja! Nemanja! Sto, bojica dobili! Šta ja, bre, majmune, obojica? Ja sam obojici dao sto, nemam sve.